Pozdrav, dragi ljubitelji figurica. Danas pričamo o nečemu što se u svetu kinder kolekcionarstva zove varijanta. Šta su to varijante? Da li njih treba skupljati? Da li oni imaju posebnu cenu? Da li imaju posebnu tarifu? Da li je kompletan ako nemaju varijante i to? Saznaćete ako gledate prilog do kraja. Dragi kinderaši, pre nego što krenete na gledanje videa, zamolit ću vas da se subscribe-ujete na naš kanal, da lajkujete i komentarišete naše priloge. Za priču o varijantama u svetu kinder figurica odlučio sam se za jedan kinder komplet iz 1998. godine. U pitanju je Funny Fountain Stars in der Manger, što bi bio naziv na nemačkom jeziku, na našem jeziku poznat komplet kao Slonići u cirkusu. Komplet koji je izlazio i na našem prostoru, tako da nije bio komplikovan da se skupi. Komplet se sastoji iz 10 figurica, ali iz tih 10 figurica, evo na stranici, ovoj desnoj stranici, možete vidjeti da je izašlo još 5 zvaničnih varijanti. Tako da ćemo danas pokazati komplet i da se mlađi naraštaji kolekcionara upoznaju sa time šta su to varijanti i kako oni izgledaju. Pa ćemo početi redom sa predstavljanjem kompleta. Prvo ćemo predstaviti ovih 5 figurica koje nemaju svoje varijante, to jest nemaju zvanične varijante, jer pre nego što bilo šta pokažem, reći jednu stvar, da postoje varijante koje su zvanične i varijante koje su nezvanične. Zvanično to znači da se one provlače kroz kinder kataloga koji izlaze svake godine. Tako da, pored svakog kompleta HP, možete da vidite sa desne strane varijante koje izlaze sa cenovnikom koji grubo slikavo da li one više ili manje vrede od standardne figurice, obično vrede više. A postoje i nezvanične varijante. Te nezvanične varijante dele su više kategorija. To znači da može da budu varijante pod UV lampom, da mogu da budu varijante u nekom tamnom delu ili svetlom delu dela golim okom vidljivom, mogu da budu varijante u varijaciji sitne ili krupne oči ili tako neke stvari. To su nekako više nezvanične stvari, to većina onako malo ozbiljnijih kolekcionara koji žele da ima kompletan opus sa što više varijante, to su neke stvari koje više njih interesuju nego neke mlađe kolekcionare. Danas ćemo se bazirati na ono što se zove zvanična varijanta, to jest varijante koje su u kinder katalogu. Pa počet ćemo redom da predstavimo ovaj komplet iz 1998. godine. Kao prvu figuricu uzet ćemo jedan ženski lik, u pitanju je dama, evo, koju možete da vidite ovde sa ovim kišobrančetom i stoji na ovom postolju, onako vrlo interesantna. Treba čuvati ovaj deo, ovaj zna deo da se slomi ovde, tako da mali savet da vodite računa o ovom deliću ovde, ali imam par figurica da sam slomio sam ovaj deo ovde. Druga figurica je slonić sa tegom. Tego vidu posebno, kao dva posebna detalja, isti su identični, evo kako izgleda kada se stavi. Ova, na primjer, figurica može da ima nezvaničnu varijantu, šta to znači? Ove štrafte koje vidite ovde koje su crvene, znaju da budu svetle ili tamno crvene. To znači nezvanična varijanta u odnosu na ove koje ćemo posle pokazati. Onda imamo gospodina koji jede kokice, ovo je neki gledalac, i pije neko pićence. Tu figurice su dosta dobro očuvane, kao i svi ti serijali HP koji su izlazili 90. godina, rađena je kvalitetna plastika, odlična boja, može da padne, teško se figurica oguli, dosta, dosta dobro. To je figurica broj 3, figurica broj 4 je glavni ovaj u cirkusu sa svojim šeširom, šešir ide posebno, kao i za ovaj kišobran važi priča, vodite računa o ovom delu gore koji zna da se zalomi. I ova figurica vrlo često ima svoju nezvaničnu varijantu, a ona se ogleda baš u ovom cilindru, ovaj cilindar može da bude kao ovde ovako malo svetlije ljubičasti, ali zna da bude i tamnije ljubičasti. E sad, kad se ide to malo sitnije, kad se gleda pod UV lampom, onda su razlike dosta drastične, ali zna i golim okom da se vidi ta varijanta. Peta figurica ovog serijala, takođe malko ređa zbog svog pratećeg dela, to je ovaj deo kloven sa ovim što izbacuje tečnost, pa taj deo, pre mi je to bilo malo komplikovanije, sad manje više, dosta toga često stiže, pa nije nešto, ali znao je da bude problematično, isto čuvajte ovaj deo. To je polovina serijala Funny Fountain, to jest Slonić u cirku, za koju ste naš izraz. Sad ćemo pređemo na 5 ostalih figura koji imaju svoju varijantu. Evo za početak, zvanična varijanta, vidite, i ovde možda se vidi svetli i tamni, svetlo ljubičasti, tamno ljubičasti šešir i
To je već prva od varijanta. Treba reći vezano za ovaj komplet, ove varijante, sve koje pokazujem, nisu skupe, znači nisu visoko budžetne, malte ne koštuju kao i redovne figurice. Cena ovih figurica se kreće negde od 80 do 100 dinara, u zavisnosti da li ima neki delić ili ne. Znači, generalno komplet kao komplet je niže budžetski, ali više ga koristim, pošto ima dosta varijante, da pokažem tim mlađim kolekcionarima kako to izgleda. Znači, ovo je ta figurica koja je prva ima. Znači, to je zvanična varijanta i naći ćete u svakom Kinder katalogu. To je figurica broj 6, evo figurica broj 7, onako slonče jedno koje ima kuglu na nosu. E sad, u čemu je varijanta ovde? Vidite ovu kuglu, ona je bezbojna, nema ništa unutra. Vidite ovu kuglu, nadam se da može se vidi na kameri, ima ovaj mehur unutra. Znači, postoji figurica koja ima i koja nema mehur. E, još jedna stvar vezana za mehur, ja sam nalazio figurice koje imaju po 2-3 mehura, nisam ih stavio neku zvaničnu prodaju, završavali su generalno kod nekih kolekcionara koje ja znam, ali ovo je ono što se zna kao zvanična varijanta, znači sa mehurom i bez mehura. To je figurica broj 7. Imamo figuricu broj 8, u pitanju je slonić sa bubnjem. Ovo ne treba tu nešto posebno da pričam, šta je varijanta, vidi se odmah. Znači, imamo slonića koji ima žuti i koji ima beli bubanj u pozadini. Isto su to figurice, isto je to zvanična varijanta i isto važi da cena nije, da su cene iste, znači nije nešto specijalno skupo. Zašto kažem iste cene? Jer dobar deo kompleta koji ima varijante, te varijante zajedno se kreću da budu skupe, malte ne kao ceo komplet. U određenim serijalima postoje figurice gde su te varijante po par evra, po čak dođu i desetinu evra, boga mi zavisni. Pričam za ove malo niže budžetske serijale. Tako da varijanta ima svoju posebno mesto i svoju posebnu cenu. Prećemo na figuricu broj 9. U pitanju je slonić koji se plaši od miša. Evo, vidimo tu. Šta je varijanta? Varijanta je nalepnica, zna da bude narandžasta i ljubičasta. Isto onako solidna figurica, lepo očuvana. Evo ovde, to je figurica broj 9. I za kraj smo stavili figuricu, evo možda sam i slonio, nisam. I za kraj smo stavili figuricu broj 10, koja ima malo više delova. Slonić koji ima čunjeve, loptu i ovo, kako se zove, zaboravio sam, nije ni važno. Uglavnom, u čemu je varijanta ovoga? Vidite, ide žuto, belo. Različit raspored ovih čunjeva, različit raspored ovde. Evo malo da kažem ovim ljudima, kolekcionarima koji skupljuju, gde vidite ovo žuto donjem delu, to je deo, sastavni deo figurice, ide žuti čun do i žute lilihip. Gde vidite beo čun dole, ide bela prva ova na prvi beli čun i beli lilihip. Sve o svemu, to je tih 15 figurica koje čine kompletan opus, to je znači komplet sa svim varijantama, koji čine komplet sa svim varijantama i celokupni opus koji je zvanično Ferrero izdao 98. za ovaj komplet. To znači da ove varijante u ovom kompletu nisu visokobudžetne, ali su jako interesantne i to je predlog svim. Kogod može da kupi komplet sa varijantama, treba i kupati. To je nešto što čini kolekcionarstvo posebno, to je nešto što čini poseban gušt i posebno zadovoljstvo imati tako nešto. Tako da ja lično smatram da ovaj komplet je krnja ko se ima samo sa 10 figura, nego treba težiti ka 15, naročito što nije skup. Otprilike sve ovo što vidite ovde košta negde između 1000 i 1200 dinara, zavisi od prodavca, zavisi o neki drugi stvari, ali generalno pripada kategoriji niže budžetskih, ali su prelepe figurice. Za kraj ovog opusa ostavio sam jednu varijantu nevezano za ovaj komplet. Znači, evo sklonit ću samo ove slovniće. Ostavio sam jednu varijantu vrlo interesantnu i dosta retku. Ovo je varijanta za malko ozbiljnije kolekcionare. U pitanju je Hippo Hollywood. Teško se vidi ovde zbog osvetljenja, ali znači o čemu se radi. Evo, pokušat ću da bar šešir da nekako vidim. Evo, možda ovako će najbolje se vidjeti, možda i ne. Nije ni važno. U suštini, ovo je standardna figurica oker boje bež, u pitanju je figurica iz serijala Hippo Hollywood iz 97. godine. U tom serijalu postoje tri figurice, u pitanju je Humphrey Bogart i u pitanju su još dve figurice koje imaju bele detalje, koje imaju oker detalje. Međutim, postoje sve te tri figurice, imaju varijante, ona se ogleda u tome da figurice mogu da budu bele. To je nešto što je ozbiljnije, za razliku od ovih niskobudžetskih varijanti kojima sam pričao, malo prevezanih za seriju
slonići u cirkusu, ovo su ozbiljnije varijante. To su varijante koje koštaju, konkretno ova varijanta kreće se između čak i do 10 evra ovdje na našem prostoru. Tako, a cijel komplet Hippo Hollywood košta 6 eura. To je ono što sam htio da vam kažem, da postoje varijante koje prave razliku, koje se teže nalaze. Ovo je konkretno figurica koju ja nisam dobio vrlo često, koja ne dolazi često i generalno završi kod nekih kolekcionara koji ja znam ovdje, ne ide u neku zvaničnu ponudu. Tako da ovu priču završim sa tim da kažem da što se tiče figurica, varijante su poželjna stvar i što više varijanta čine bogatiji komplet i čine bogatije kolekcionarstvo. Moj dobronamerni savjet, kad god možete kupite komplet sa što više varijanti, lepše, više ćete uživati. To je kratka priča o varijantama vezanim za Kinder figuricama. Biće sigurno serijala da ćemo ponavljati te priče, a ovdje smo se potrudili u jednom lepom serijalu Slonići u cirkusu da kažemo nešto više o tome. Hvala što nas gledate, hvala što pratite, pa vidimo se u nekom od sljedećih priloga. Dragi kinderaši, hvala na izdvojenom vremenu, zamolit ću vas da dijelite naše priloge i da dođe do što šire publike. Hvala.